današnjem uključenju. Dakle, čuli ste pravi broj telefona na koji ne utiče ni gužva na beogradskim ulicama, a ni ova temperatura za koju najavljuju da će biti visoka. A sada pričali smo o odlasku do aerodroma. U narednim minutima posvetit ćemo se našim studentima koji svoje studije završavaju u inostranstvu. Postoji i jedna praksa o tome da dođu kod nas i da borave kod nas u zemlji i da vide šta im mi to nudimo. Dakle, studenti koji studiraju u inostranstvu od ovog leta moći će svoju praksu da ostvaruju u ministarstvima Republike Srbije. Moji današnji gosti su Nada Nikolić i Miloš Milutinović, student Šefeld univerziteta. Nada Nikolić je PR OSI organizacije. Dobar dan i dobrodošli. Hvala vam. Evo, pomenuli smo malo čas aerodrom i pominjemo neke destinacije, ali hajde da malo pričamo o ovom projektu. O čemu se ovde zapravo radi? Ovako, prvo bih spomenula našu OSI organizaciju da ljudi imaju sliku o čemu se radi. To je negde preko 600 studenta brojimo na najprestižnijim mogućim svetskim univerzitetima. Govorimo o Harvardu, govorimo o Oksfordu, Bokoniju i tako dalje. Ti studenti su ovog leta odvojili svoje vreme da bi radili u privatnom i državnom sektoru. Nama su mnoge privatne kompanije otvorile svoje vrata jer su uvidele potencijal nekoga koji ima svetsko znanje. A takođe ministarstva su nam dala, oslobodila ulaz na 3 nedelje. Praksa je trajala do 13. avgusta i upravo smo sada u toku pisanja nekog izveštaja premijeru naše zemlje. Pričamo, dakle, o ovom projektu, jesmo rekli da je projekat Upoznaj Srbiju i imamo još jedan projekat, je li tako? Tako je, znači Upoznaj Srbiju se odnosi na ministarstva. Praksa u ministarstvima obezbeđena je znači u 22 ministarstva, a Possibility projekat je projekat u privatnim sektorima. Tako da jednostavno napravili smo tako širok dijapazan da bi mogao neko da izabere u odnosu na svoje neke afinitete, studije i tako dalje, gde će studirati tačno. Evo sad imamo iskustvo studenta koji studira u inostranstvu, a došao je da vidi šta se to ovde dešava. Kako je tvoje iskustvo? Pa iskustvo što se tiče same prakse je fenomenalno. Ovo je jedinstvena praksa u dva smisla. Prvi je taj što je praksa sama po sebi jedinstvena u svetu, a posebno u regionu. Naprimjer, pričajući sa drugovima koji su iz Grčke, za njih je praksa u vladi prosto nešto nezamislivo. A drugi smisao, što se tiče drugog tog dela, prvi put oni nas smatraju važnim, jer kada vi obavljate praksu, ne znam, u nekoj privatnoj kompaniji, na primjer u Raiffeisen banci, vi ste na tom najnižem nivou lestvice, vi ste samo običan student koji je došao tu na praksu, vaše ideje su nebitne za njih. Ovde je sasvim obrnuto, oni nas smatraju važnim i oni naše ideje smatraju važnim i poštuju nas i otvoreni su za svaku saradnju, tako da jako su lepo iskustva što se tiče prakse. Sad rad sam, kako ministarstva funkcionišu, to je druga priča. Koliko studenta je došlo iz inostranstva? To je s naših... Negde oko 100-ak je našlo mesta, ne samo u ministarstvima, nego i u privatnim sektorima. Ono što mogu da kažem jeste da je ovaj projekat jako bitan. Ono sa ljudima sa kojima sam ja razgovarala, oni su otvoreni da prime sutra nekoga ko je bio na praksi, a koji se dobro pokazao. Tako da sledeće godine mislimo da napravimo još veću kampanju, još veći broj i privatnih sektora, još veći broj studenta da dovučemo, jer verujte mi, u inostranstvu nije toliko lako živeti. Mnogi hoće da se vrate, ali nemaju otvorena vrata, nemaju neku materijalnu sigurnost ovde u zemlji. OSI organizacija je, znači, zaista udelovala u tome da možemo sutra da kažemo da smo vratili barem nekolicinu tih mladih ambasadora. To je u suštini potencijal naše zemlje koji je voljan. Oni su svi rodoljubi, oni imaju porodicu ovde, imaju jednostavno želju da se vrate, a ako napravimo dobru saradnju i kompanije su na dobitku i sami ljudi koji će se vratiti i uložiti svoje znanje svetskih univerziteta u našu zemlju. Ono što je još jako bitno, dakle, bitan je taj materijalni moment. Vi se svi školujete negde u inostranstvu, imate možda neku bolju priliku. Sad, kako se odlučiti gde nastaviti dalje? Pa, znate šta, mi evo već imamo 2 devojke koje su rođene u Australiji. One su izrazile jaku želju da se vrate ovde,
ali ne možemo tako pričati, jer, na primjer, zašto bi se neko vratio u Srbiju da radi za platu za 200 evra, kada u Londonu može da radi za 2000. Ali može da se napravi jedan balans, jer tu postoje, dobra stvar je tu što postoji velika želja da se vrati, pošto mi potičemo iz Srbije i postoje ta nostalgija, tako da može tu da se napravi jedan mali balans. Da, mogu da dodam samo da, pošto živim u Milanu, jednostavno troškovi jednog stana tamo su 3 puta veći nego troškovi jednog stana ovde. Znači, život u inostranstvu sa nekih recimo 2000 eura, ovde živite na isti način za 500 eura. Mora da se napravi i ta razlika. Jednostavno, kada ode sve na te neke troškove, dobitak može da bude sličan. Ali govorim i o privatnim sektorima koji stvarno daju velike plate za školovane ljude. Jako je bitno da se ljudi školuju, jako je bitno da mladi ljudi ulažu u sebe. OSI organizacija je otvorena, vi možete na sajtu www.ossi.rs postati član. To vam ne daje samo, znači mi imamo razne projekte, ovo je jedan od najbitnijih, pa zato smo stavili danas akcenat na to, ali imamo i druženja, imamo neko, možemo da prenesemo iskustvo nekome ko želi, na primjer, da studira u inostranstvu, kako da dobije stipendiju, kako da se snađe tamo, od bukvalno saveta kako rešiti problem parkinga, stana i tako dalje, do nekog problema školstva. Postali smo veliki sistem, umreženi smo, znači, od Hong Konga preko Australije, Amerike i tako dalje. Ljudi bi trebali da dođu, da vide. Otvoreni smo za saradnju. Na sajtu OSI-a možete videti, znači, bukvalno sve moguće podatke vezane za samu organizaciju i ono što hoću da kažem, to je jedan pokret koji terate da se unaprediš. To su sve ljudi koji govore više od 2, 3, neki 4, neki 5 svetska jezika, studiraju na Harvardu, studiraju na Oksfordu. Može mnogo lepih stvari da se nauče od njih, a imaju tako neko znanje koje će moći da bude unovčeno u Srbiji. Možda ne za istu sumu novca kao negde na zapadu, ali opet ja moram da kažem, ni troškovi ovde u Srbiji nisu isti kao na zapadu. Ovde je jako bitna stvar da su zapravo i naše ministarstvo dozvolila ljudima da uđu i naprave neku svoju studiju i viđenje cele situacije. Koliko je to pomoglo u celoj ovoj priči, da se vidi jedna realna slika i da se čak napravi izveštaj o tome? Znate kako, u Srbiji poslovati, to su jedna totalno nova pravila u odnosu recimo na neku Nemačku, u odnosu na neku Englesku. Moja teorija je da ako u Srbiji uspete da poslujete sa tom inteligencijom, uspećete u bilo gde u svetu. Ovde nema striktnih pravila, ovde ljudi moraju da nauče da kašnjenje može da bude i 15 i 20 minuta. To su bile, na primjer, neke anegdote sa ljudima koji su jednostavno došli... Sad sam da pitam da li je bilo nekih anegdota. Da, ne bi sada nabrajala jer jednostavno ne bi nekoga da uvredim, povredim i tako dalje, ali mora se objasniti tim ljudima da ako žele da dođu u Srbiju, moraju da igraju po pravilima naše ekonomije, naše privrede i tako dalje, a da opet svojim znanjem i kvalitetima krenemo da ga menjamo malo. Treba da ga približimo Zapadu, ne mislim da je Zapad sada nešto što je obećana neka teritorija, ali mislim da jednostavno postoje neka striktna pravila koja bi mi mogli malo više da uvedemo na teritoriju naše zemlje. Poenta cele priče jeste da mladi ljudi koji zaista imaju veliki potencijal se vrate ovde da bi obnovili nekako Srbiju i da bi je unapredili. Jer mi smo svi ovde entuzijasti, ova organizacija funkcioniše, totalno je neprofitna, nepolitička, ovde su samo ljudi koji zaista vole svoju zemlju i žele da je učine i da naravno za uzvrat dobiju nešto malo, barem neke podrške i razumevanja. Sve kompanije, znači sledeće godine pravimo još veći projekat, ove godine učimo na greškama, imamo zanimljiva iskustva, sve će to biti zabeleženo, a sledeće godine planiramo još veći projekat i još veći broj kompanija da se uključi. Tako da pozivam sve kompanije koje zaista žele da sadeluju u ovom projektu, da postanu prijatelji same OSI organizacije, jer bazu podataka koju mi imamo je zaista na zavidnom nivou. Mogu da kažem da su to ekskluzivni, da kažem, mladi mozgovi ove zemlje. Kada se na stranu stavi pamet i sve ono čime se bavite, studirate i unapređujete, kaže da je naš grad i dobar za provod. Naravno, to je. Ima li vremena i za to? Naravno, svakako. Pogotovo, nevjerovatan je taj osjećaj druženja među ljudima. Mi koji smo na projektu Upoznaj Srbiju, ja vama ne mogu da opišem to druženje, jer
toliko vlada neka pozitivna atmosfera, mi manje više delimo isto razmišljanje, iste ideje imamo, tako da je neverovatno i svi smo prezadovoljni što smo tu, što obavljamo tu praksu, tako da... Po mom glasu možete vidjeti da sam često na splavovima i tako dalje. Posećuje se sve, ima vremena za sve, ali ono što je bitno da OSI nisu projekti, to je i druženje. To su zaista prijateljstva gde ja sutra odem u Pariz, pozovem nekoga iz OSI-a, ne moram ni da ga znam toliko dobro. Dovoljno da znam da imamo isto interesovanje i da mi možemo naći zajednički jezik barem na temu nekog entuzijazma povodom vraćanja u Srbiju, povodom studiranja u inostranstvu, nekog znanja i iskustva. Tako da ima dve strane ova organizacija. Hvala na ovom današnjem gostovanju i ja vam želim dobar provod u našem gradu i svakako da nam se svi vratite, pa da unapredimo mi ovu našu zemlju koliko god možemo. Hvala vam. A Testera je možda Stolarov najbolji prijatelj, ali i muzičari koji su se okupili na jednom neobičnom festivalu prikazali su javnosti još jednu korisnu osobinu te alatke, a to je zvuk koji ona proizvodi. U narednim minutima vodimo vas na festival muzičkih testera koji je održan u Njujorku.